Prvi dan u osnovnoj školi je Miloš Obrenović, učiteljica Valentina Marović ima jedno odeljenje đaka, prvaka. Neka vam je sa srećom za početak. Hvala puno. Kako je počeo ovo susret sa prvacima? Da li ste juče imali prijem prvaka? Da, juče smo u 17 časova imali prijem prvaka. Naši đaci iz drugog, trećeg razreda su spremili jednu predstavicu, priredbicu, gde smo se upoznali sa budućim prvacima. Zadovoljni smo, prvaci su bili dobri, zadovoljni i oni. Da li su dobili juče udžbenike ili danas? Udžbenike su dobili juče, znači došli smo u učionicu, do svakog od učenika je dobio svoje udžbenike koje je naručio, upoznali su se sa mestom gde ćemo raditi. Da li je bilo i poklona od lokalne samouprave? Jeste, opština je obezbedila ranac sa priborom, Fortuna Market je obezbedila poklon isto deci u vidu nekih svezaka, vode, poklončiće i tako. I kako je danas prvi dan? Ovo je evo drugi čas, je li tako? Da, ovo je drugi čas. Mi smo u našoj učionici, deca su, evo kao što vidite, već rade, crtaju. Upoznali ste se već? Jesmo, upoznali smo se. Koliko će imati časova prvi dan? Prvi dan će imati 3 časa, a za dalje ćemo vidjeti. Pogovarat ćete se sa roditeljima? Naravno, i malo da osetim atmosferu, da vidim koliko oni mogu, šta mogu, pa ćemo se dogovarati. Nigde ne žurimo, sve polako i bit će to dobro. Roditeljski sastanak prvi kada će biti i upoznavanje sa roditeljima? Roditeljski sastanak će biti sutra, gde ćemo odabrati člana saveta roditelja i roditelji će biti upoznati sa nekim obavezama koje oni imaju, i učenici i oni, prema školi. Ja se zovem Nikolija i mnogo mi je danas bio lep dan u školi. Ja bih želela da ovako svaki dan bude u školi. I ako krenem u drugi razred, ja ću da se sećam moje učiteljice i bit će mi lepo svaki dan u školi. Una, kako je tebi protekao prvi dan? Pa lijepo, išli smo na odmor, igrali smo se, danas ćemo imati fizičko, mi smo danas crtali, danas smo pisali prvi dan u školi, crtali smo kako je bio naš prvi dan u školi. Šta si sve ponela u rancu danas? Pa ponela sam knjige, užinu i pjenicu. Kako se zoveš? Vojna. I kako je tebi bilo danas? Prelepo. Šta ste radili? Šta je tebi ovako najlepše? Sada kad smo crtali. Šta si ti nacrtao? Kako sam u školi sa drugarima. I što je najbolje, što mnogo volim da idem u školu. Mićo, kako je tebi bilo danas? Jesi ti nešto lepo doživeo u školi? Jel ti se dopada učiteljica? Da. Jel stroga učiteljica? Šta je pričala danas sa vama? Pričala da pišemo slova i da učimo. Dobro. Šta si ti danas nacrtao? Kući i srce. Šta si sve poneo? Matematiku i srpski.